Sveto jevanđelje po Jovanu, 10. glava, o dobrom pastiru i njegovom stadu. Hristos u tremu Solomonova hrama, o prazniku obnovljenja, odgovara judejcima o ocu i sebi. Odlazak preko Jordana. O dobrom pastiru i njegovom stadu. Zaista, zaista vam kažem, ko ne ulazi na vrata, u tor ovčiji, nego prelazi na drugo mesto, on je lopov i razbojnik, a koji ulazi na vrata, pastir je ovcama. Njemu vratar otvara i ovce glas njegov slušaju i svoje ovce zove po imenu i izvodi ih. I kada svoje ovce istera, ide pred njima i ovce idu za njim, jer poznaju glas njegov. A za tuđinom neće poći, nego će pobeći od njega, jer ne poznaju glas tuđinaca. Ovu priču kaza im Isus, ali oni ne razumeše šta beše to što im govoraše. Tada im reče Isus opet: Zaista, zaista vam kažem, ja sam vrata ovcama. Svi koji god dođoše pre mene, lopovi su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Ako ko uđe kroz mene, spašće se, i ući će, i izaći će, i pašu će naći. Lopov ne dolazi za drugo, nego da ukrade i zakolje i u propasti. Ja dođoh da život imaju i da ga imaju u izobilju. Ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce. A najamnik, koji nije pastir, kome ovce nisu svoje, vidi vuka gde dolazi i ostavlja ovce i beži. I vuk grabi ovce i razgoni ih. A najamnik beži, jer je najamnik i ne mari za ovce. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje, i moje mene poznaju. Kao što otac poznaje mene i ja oca, i život svoj polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu iz ovoga tora, i te mi valja privesti, i čuće glas moj, i bit će jedno stado i jedan pastir. Zato me otac ljubi, jer ja život svoj polažem da ga opet uzmem. Nikoga ne uzima od mene, nego ga ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti ga i vlast imam opet uzeti ga. Ovu zapovest primih od oca svoga. Tada opet nastade razdor među judejcima zbog ovih reči, a mnogi od njih govorahu: U njemu je demon i bulazni, što ga slušate? Drugi govorahu: Ovo nisu reči besomučnika, zar može demon slepima oči otvarati? Isus u tremu Solomonovog hrama. A beše tada praznik obnovljenja hrama u Jerusalimu, i beše zima. I hodaše Isus u hramu po tremu Solomonovu, i judejci ga opkoliše i govorahu mu: Dokle ćeš mučiti duše naše? Ako si ti Hristos, kaži nam otvoreno. Isus im odgovori: Rekoh vam, pa ne verujete. Dela koja tvorim ja u ime oca svoga, ona svedoče o meni, ali vi ne verujete, jer niste od ovaca mojih, kao što vam rekoh. Ovce moje slušaju glas moj, i ja njih poznajem, i za mnom idu. I ja dajem život večni, i nikad neće izginuti, i niko ih neće oteti iz ruke moje. Otac moj, koji mi ih je dao, veći je od svih,
i niko ih ne može oteti iz ruke oca moga. Ja i otac jedno smo. A judejci opet podigoše kamenje da ga kamenuju. Isus im odgovori: mnoga dobra dela pokazah vam od oca svoga. Za koje od tih dela me kamenujete? Odgovoriše mu judejci govoreći: ne kamenujemo te za dobro delo, nego za hulu, što se ti, čovek budući, praviš Bog. Odgovori im Isus: nije li napisano u zakonu vašem: ja rekoh, bogovi ste. Kad one nazva bogovima kojima reč Božja bi data, a pismo se ne može ukinuti, kako vi govorite onome koga otac posveti i posla na svet, huliš, zato što rekoh, ja sam sin Božji. Ako ne tvorim dela oca svoga, ne verujte mi. Ako li tvorim, iako meni ne verujete, delima verujte, da poznate i verujete da je otac u meni i ja u njemu. Tada opet tražahu da ga uhvate, ali im se izmače iz ruku. I otide opet preko Jordana, na mesto gde Jovan najpre krštavaše, i ostade onde. I mnogi dođoše njemu i govorahu: Jovan ne učini ni jedno znamenje, ali sve što kaza Jovan za ovoga istina beše. I mnogi verovaše u njega onde.